Brojne polemike o tome da li će deca uopšte kretati u školu ili će nastaviti da gradivo prelaze kroz časove na radioteleviziji Srbije i platformi RTS Planeta, okončane su nakon što je prošle sedmice Ministarstvo prosvete predstavilo modele po kojima bi od 1. septembra škole trebalo da počnu sa radom. Jedan je direktan rad sa učenicima, ono što mi zovemo da deca dolaze u školu, to je neposredan rad sa učenicima. Drugi je bio kombinovani model, a to je da par nedelja, nedelju dve zavisnosti od škole, deca dolaze u školu, a da ostatak nedelja oni to rade online, da nastava se prati online, to se zove nastava na daljinu. I treći model je bio potpuna nastava na daljinu. Ministarstvo je dalo mogućnost roditeljima da se izjasne u zavisnosti od njihovih stavova i želja, da li uopšte žele da im deca dolaze u školu ili ne. Mislim, dalje dosta ljudi ima strah od korone i to je potpuno razumljivo. Sprovešće se ankete gde će se davati saglasnost. Sad će sve škole da sprovede tu anketu gde će roditelji daju saglasnost koji od tih modela oni žele u stvari da sprovedu. Odeljenje u kojima ima više od 15 učenika trebalo bi da se podele u dve grupe. Imamo dosta odeljenja u matičnoj školi sa 15-16 učenika koje se neće deliti. A da vam ne govorimo o izdvojenim odeljenjima gde imamo po 3-4 učenika koje se potpuno, mislim oni mogu svi zajedno da sede u učionicama, tako da tu nema nikakvog deljenja. Časovi su nam skraćeni na 30 minuta i mali odmor je skraćen na 15 minuta. Što znači da u nekim izdvojenim odeljenjima i manjim školama gde su do 15 učenika odeljenja, tu će nastavnici, učitelji, realno završavati mnogo pre nego ranije. Ranije su ljudi ostali do 12:01 u školi, sad će to biti do 10, pola 11. Ali opet postoji sad i ona druga strana medalja, a to je da glomaznija odeljenja će se deliti na dva dela, gde će bukvalno biti duplirana norma nastavnicima u smislu časova, ali je čas neka bio 45 minuta, sada je 30 minuta. Tako da će to otprilike tu negde iznivelisati. Nastavnici će imati malo više posla, a učitelji će biti otprilike na istom. Najteži zadatak biće uklapanje rada nastavnog osoblja koje radi u dve ili više škola. Vrlo mali broj nastavnika, to su najčešće nastavnici srpskog, matematike, fizičkog, tu i tamo i engleskog, koji su realno u matičnoj školi sa 100% norme. Svi ostali se dele na dve škole. To je još ostalo na aktivu direktora da se vidi na koji način se direktori dogovorite međusobno da, ako vam kažem, dele te kolege, u stvari kako će te kolege da komuniciraju između tih škola, kako će dolaziti na časove, to da se organizuje. Još je to ostalo kao nedoumica. Sredojević naglašava da đaci u školske klupe mogu tek nakon pismene saglasnosti roditelja. Također, roditelji se pismeno moraju izjasniti i ako ne žele da dete ide u školu. Na sastanku predstavnika sindikata sa predstavnicima Ministarstva prosvete rečeno je i da je specifičnost svake ustanove i regije drugačija i da ustanove u skladu sa svojom autonomijom mogu da izaberu koji će od ponuđenih modela da primenjuju u skladu sa svojim resursima. Više informacija o radu prijepoljskih škola biće poznato u petak, nakon sastanka aktiva direktora svih osnovnih i srednjih škola sa predstavnicima školske uprave u Užicu.